Zamisli, nedelju dana Smiljka ide negdje, niti mi govori, samo neki paket spakuje, izađe iz kuće na autobus, ja ne znam, niti kaže da ide išta. I šta ću ja za njom? Nema mi, mislim se u sebi, sad idem za njom, pa kur puklo da puklo. Kud ona, tu i ja. Ona dođe do jedne kuće. Znači, ja se sakrijem iza jednog auta i sad čekam, čučim tu i čekam da vidim ko će otvoriti vrata, razumiješ? Čučim i gledam i vidim ja tu na blatobranu, vidim ja tu okolo, uvatilo se rđe, razumiješ? Pa kako može jebote, sunce, dobar Audi 100, odličan, on ima pocinkovanu limariju, pa nemoguće da se rđa uvatila. Razumiješ? Nemoguće, nemoguće. I ko je otvorio vrata? Ko je otvorio vrata? Šta? Ko je vrata otvorio konju? Smiljka, kod koga je išla? A, ma rođak Branja, mater mu bolestno, onaj im kuva ručak nosi, razumiješ? Pa,